Mio caj? Ništa, evo došli katamaran. Ja je, vrag ti odne katamaran. Ne, ni punta mika. Riješili smo se Riki, a bit će manje katamaran. Da, bit će i koliko god hoćeš manje. Sine, dodoj vamo, Ivane. Evo ovdje, ovo Murtele, ovo. Ovo, pogledaj ovdje ovo. Pogledaj ovo. A ovo storo, ovo je, znači vene uzimamo Tunis, Maroko, sve Senegal. Pogledaj ovo. Senegal, a jeftinije gore. Sve Senegal, Ti mande, ko su obeštija. Aj, sine, hit, aj. Samo ti meću. Samo ti meća, a doj ovega da vine. Čekaj, bit će Ivane, koliko god hoćeš biti, a ne viš se evo. Znači materijola je. Materijola, pogledaj koji je ovo materijal, pogledaj ovo. A pogledaj ovo. Pogledaj ga materijola, pogledaj ovo. Karlov je, pa su ga klali, pa da je svinja. Pogledaj materijola, ovo, pogledaj ovo. Pogledaj Ivane ovo. Majko, kome će ovo proda? Kome, ovu zimu punit ćemo, paprike ćemo puniti. Paprike? Paprike. Paprike opagari? Nisi ti kaj i paprike, ja sam u Izraelu i. Znaš šta je to? To je divota. To ne možeš vjeroći. Pogledaj ove divote, pogledaj ovo. Pogledaj materijola ovega, pogledaj ovo. Još govori u 3 jezika, pogledaj škarpinu. Za naši kapitone brodih veliki, pogledaj škarpine za njih, pogledaj šampjerih. Malo karpača, malo pečeni škarpini, malo pagari na fete, to će biti lunca večeras.